Vreme je za još jednu lepu priču u današnjem jutarnjem programu, a kada se neko zove Venera, a preziva Stanisavljević, onda samim tim imenom nekako je od detinjstva predodređen da se bavi nekim lepim stvarima i da se ističe u društvu. E, upravo moja i vaša jutrošnja gošća, naša sugrađanka, po imenu baš Venera Stanisavljević, je finalistkinja ovogodišnjeg izbora za Miss Srbije 2021. godine. Devojčica iz Niša ima koliko? 18? Punim 18 u decembru. Puni 18 godina u decembru. Najprije dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Kad se neko zove Venera, onda je nekako i najlogičnije da kad napuni 18 godina ode na takmičenje za Miss. Pa nekako mama mi je prorekla sudbinu, što bih ja rekla. Ona me je upisala u sve moguće škole za modeling, za glumu, za manikenstvo. Završila sam mnoge kurse, bila sam u UMS školi za talente. Sa 8 godina sam napravila svoj prvi book i prijavljivala me je za ovo takmičenje 3 godine unazad. Međutim, svaki put kad me pozovu na telefon, ja sam pričala, to je mamina želja, to nije moja želja. Nekako sam smatrala da sam još bila mlada i zelena za tako nešto veliko. Međutim, prošle godine kada sam dobila poziv od misiju kompanije, gdje su mi konačno rekli, Venera, treća sreća, da li želiš da se prijaviš da učestvuješ? Ja sam rekla, hoću. Sada smatram da sam zrela, sada smatram da sam spremna. Naravno, još sam toga dosta naučila, nisam bila u potpunosti spremna. Ja sam ovdje da učim i učim svaki dan sve više i više, ali sam nekako bila sigurna da mogu to. E, se mama bavila manekenstvom nekim takvim pozivom? Nije. Mama je novinar, bila je voditelj i vodila je razne modne revije, ali se nije nikad bavila time. Dobro, koleginica znači. Da. Ništa, veliki pozdrav i za mamu. I tako je. Otkud ide ime Venera? Sad baš da ne idemo mnogo u detalje, ali ja ne znam da postoji još jedna Venera. Pa mama je zaslužena za moje ime. Postoji priča koja nije baš tako lepa. Moja mama je bila trudna pre mene, nosila je također ćerku i greškom lekara je vodila trudnoću 10 umjesto 9 mjeseci. Dete se nagutalo plodove vode u stomaku i naravno preminulo. Posle 6 mjeseci je ostala trudna sa mnom i nekako i emocije i vezala se isto boginja ljubavi, boginja lepote i tako je došlo. Venera. Lepo, lepo ime i lepa devojka je izrasla na kraju iz svega toga. Nažalost, imamo i tu tužnu priču, ali dobro, život ide dalje. Kako ide ovogodišnje takmičenje? Pretpostavljam da ima devojaka lepih iz svih krajeva Srbije. Koliko vas je u finalu? Pretpostavljam da ste imali neke pripreme ili kako već to ide pred finale? Nas je 20, top 20 devojaka koji ide u finale u Egipat. Imali smo pripreme sada u Kovilovu gdje smo boravile 3 dana. Kako mislite finale u Egiptu? Pa finale je mi Srbiji u Egiptu. A nije u Srbiji? Ne, zato što ne dozvoljava vlada Srbije da bude. Aha, pa ste pobjegli u Egipat, dobro. Pa zbog korone. Dobro. Trebalo je da bude na trgu, ali to je sada nemoguće zato što je epidemija u našoj zemlji. Finale će po prvi put biti u inostranstvu, za 25 godine rada misiju kompanije, će biti u inostranstvu u Egiptu. Mi smo bili sada u Kovilovu 3 dana, gdje smo imali te neke početne pripreme, neku uvertiru pred boravka 10 dana u Egipat. Radile smo na koreografiji za finalno večer, radile smo na obuci hoda, radile smo na brzom šminkanju, brzim frizurama i stvarno smo mnogo napredovali. Ajde vidimo neke fotografije sa svih tih priprema. Kakve su konkurentkinje? Sve smo podjednako lepe, sve smo podjednako obrazovane, sve smo podjednako, sve imaju nekako svoj cilj i mislim da apsolutno, ja to ne gledam kao konkurenciju, mi smo sve pre svega prijateljice, koleginice i nadamo se za svaku navijem. Šta je nagrada? Gde se ide dalje? Kada neko postane Miss, onda ide verovatno na Miss World. Tako je. Nagrada je Miss World, mada kao što znate, naše devojke se nisu dobro proslavile na Miss World, ali možda neka od nas to promeni. Po dobro, kad je bilo lepih onih iz Venezuele, iz Kolumbije, iz Indije, ne znamo dakle sve. Što se ne bi desilo da i neka od naših zablista možda neko ko se zove Venera. Mogu li naši gledalci nekako da pomognu, naši sugrađani?
mogu. U pitanju je SMS glasanje koje nema veze sa izborom za Miss Srbije, ali je to SMS glasanje gdje pobednica dobija nagradu i možete da glasate za mene na 5555 Miss razmak 20. I šta onda, ako imaš najviše glasova? Pa osvojem nagradu. Ništa, ajde, ništa je da podržimo ovu našu lepu, mladu sugrađanku koja inače ide u školu, tako pomenulo se obrazovanje. Koja škola? U pitanju ugostiteljsko-turistička škola u Nišu, smer turističko-hotelijerski tehničar, odličan sam đak i moram stvarno da pozdravim moju razrednu koja ima mnogo razumevanja i sve profesore za mene i ne pravi mi problem ni oko čega. Dobro, sad ima pretpostavljam mnogo izostanaka i svega toga, ali šta je na prvom mestu? Karijera, modeling, mis ili škola? Pa, obrazovanje ide sa lepotom. Ja to volim da kažem i naš slogan kompanije je lepota sa smislom. Sada nije dovoljno da ti budeš samo lepa i da budeš misica, pre svega je bitno obrazovanje. To više nisu ta vremena gdje se gleda samo lepota. Ti si lep, ti si najlepši, sada budeš mis. Ne. Obrazovanje, vaspitanje, kultura, iz kakve porodice potičeš, koje su ti moralni kodeksi i vrednosti i nekako to ide jedno s drugim. Četvrta godina? Tako je. Planovi? Planiram da upišem turizmologiju i hotelijerstvo, ali sam dobila također kao finalistkinja izbora za Miss Srbije i stipendiju fakulteta u Beogradu za projekt inovacioni menadžment i planiram i to da upišem jer je to sad neki IT sektor koji se jako ceni. Dobro, znači nećeš da staneš i da se okreneš samo slikanju, fotografisanju, modnim revijama i tome slično, mada ja ne znam ni da li može sad uopšte u Srbiji da se živi od toga. Ne može. Sve je teže. Sve je teže. Ima li nekih kampanja, kompanija koje... Imamo razne kampanje, imamo razne slikanje. Imali smo slikanje sad sa Denom Milićevićem koji također putuje s nama u Egipat, jedan od najcenjenijih fotografa u Srbiji. Imamo razne kampanje, imamo učešće u spotovima, imamo reklamiranje. Sada se biraju djevojke za razne portale koji su važni. Imamo razna, kao što sam rekla, razna slikanja, razna gostovanja. Idemo u Amidži show i tako. U jutarnji program Niške televizije. Što bi Amidži show bio važniji od nas? Drugari, drugarice iz škole podržavaju? Svi me podržavaju, ali nekako imam tri drugarice, iskreno prave drugarice koje su uvek tu za mene, ali osjećam podršku od ostalih. Ali nije to ona podrška sada da kažu bravo Venera, svaka ti čast i to. Nekako svi su tu, smeju se, ali... Neka svi pošalju po jednu porukicu i bit će dovoljno, neko može i nekoliko nešto više. Moram da pitam što... To je postala moda, jednostavno da kad god pitaš misicu šta je najvažnije, ona kaže mir u svetu. Šta kaže Venera Stanisavljević, šta je najvažnije? Pa ja kažem da je najvažnije da pre svega svi ljudi ozdrave, kad bi to bilo moguće, da nijedno dete ne bude bolesno, da prestane korona, apelujem da se vakcinišu jer je to stvarno jako bitno i mislim da bez toga nema spasa i pa mir u svetu. I da profesori budu manje strogi, ili tako? Ne, nemam ja stroge profesore. Možda ću imati na fakultetu, ali za sada stvarno svi imaju puno razumevanje za mene. Venera, kad je finale? Finale je polovinom novembra. Trebalo je da bude sad 28. oktobra, ali ambasador Srbije u Egiptu to pomerio, jer također će biti dan Srbije tamo i s nama ide delegacija Srbije i morali smo da pomerimo to za polovinu novembra. Dobro, mi ćemo to, nadam se, imati mogućnosti nekako da vidimo. I sad te za kraj molim da mi obećaš nešto. Kad pobediš i kad postaneš Miss Srbije, da prvo gostovanje, ukoliko bude bilo moguće, ali makar za Niš, bude kod nas u jutarnjem programu. Može, obećavam. Hvala vam puno. Ja ti želim puno sreće i na takmičenju, da ostaviš konkurenciju za sebe i da onda, kao što ćemo navijeti za tebe u Egiptu, na našem ovom nacionalnom izboru, da posle toga dobijemo priliku. Gde se održava takmičenje za Miss Sveta ove godine? Mislim da je u Kini. Ne, u Porto Riku. U Porto Riku. Prošle godine je bilo u Kini i ove godine je u Porto Riku. Ništa, da navijamo za tebe i u Porto Riku. Bila je ovo Venera Stanisavljević, jedna od finalistkinja ovogodišnjeg izbora za Miss Srbije, naša devojka, pa hajde da je podrživom, kako si rekla, 5555? Miss razmak 20. Glasanjem na taj broj.
podržat ćete našu sugrađanku i na neki način joj malo pomoći da ostvari što bolji rezultat na takmičenju koje prestoji. Još jednom sve najlepše želje i podrška od nas i puno sreće u Egiptu. Hvala vam puno, hvala od srca. I hvala za gostovanje. Uvek.